U toku emisije gledanje snimaka zadrugari su imali prilike da pogledaju kompilaciju o odnosu Miljane Kulić i Lazara Čolića Zolu. Voditeljka je dala reč Miljani. Treba da iznesem svoje mišljenje i da grizem istinom i činjenicama, želim da i on bude aktivan i da vidim Zolu kakav je rekao da će biti. Ne želim da ljubav zavisi da li ću negativno da komentarišem carev postupak, ne želim da sedi, ćuti i gleda uz to. Iz realitija prijatelja nema potrebe da ćuti, ima motiv i cilja, a on ako ne želi da se zbog toga ne osjeća dobro, neka nastavi u ćutnji. Rekao mi je da ćemo da raskinemo, pričala je Miljana. Neke stvari sa strane mi govori na kvarnjaka, ovde sve lepo priča. Sad se slažem, sa 80% stvari ima nekih stvari koje joj zameram. Kad je u pitanju ovaj klip pokušava da me ogovara sa Rešićkom, perfidno joj govorio baš ono što Miljana želi da čuje. Malo pre mi kaže da Sandra Rešić hoće da nas posvađa, ako tako misliš, nemoj da me blatiš, pa neće imati mogućnost da nas posvađa. Da bih ja bio takav, ti meni moraš da olakšaš tvoje mišljenje, rekao je Zola.